Majka Anabele Atijas, Jadranka Polutak, razočarana je unukom Lunom Ćoganiji koja ne priča sa majkom zbog dečka Marka Miljkovića. Zbog toga je ona odlučila da iznese šokantne detalje o pobednici druge sezone Zadruge. Prvo se uključila u emisiju Zadruga Narod pita, a onda se oglasila i u medijima. Zaklela sam joj se da računa kao da sam već mrtva. Ne želim da mi sveće upali kada se budem upokojila. To dete je monstru. Nervno sam obolela zbog nje. Ta devojka je bila za primjer. Sve mi je pomagala. Zvala me bakice. Sada je ne prepoznaje. To što je digla ruku na mene i majku, neću joj nikada oprostiti. Kada budem umirala, možda, ali možda, ako se pokaje i zamoli me iskreno, rekla je Jadranka i dodala. Luna je moje dete. Od kilo mesa sam je podigla, a vratila mi je sramotom. Došla sam da je vidim, da je zagrlim, a ona je nasrnula na mene i majku. Počela je da ludi i da nas udara. Čupala nas je i šamarala. Anabela je plakala, a meni je pozlilo. Ona ni tada nije prestajala da nas bije. Rekla je da smo veštice i da smo obe proklete, da smo krive što ona ima lude gene, da žali što smo joj bilo šta. Ostavila nas je uplakane, rekla je Jadranka Polutak.